Da li ste ikada bili na gumenjaku koji se vozi kao sedeći jet ski? Mi jesmo, a kako to izgleda, pogledajte. Kada su nas pozvali da testiramo gumenjak koji nosi ime Hidrosport, prvo smo pomislili da se radi o nekom besnom sportskom gumenjaku na jet pogon. Bili smo iznenađeni kad smo ugledali uzan gumenjak neobičnih boja sa vanbrodskim motorom od 140 konjskih snaga. Kada smo ugledali sive tubuse sa crnim flekama, narandžasti enterijer i uzanu kormilarsku konzolu sa svega tri merna instrumenta, zaključili smo da je ovaj gumenjak veoma zanimljiv. Trup je uzan, a dugačak 6 metara i 45 cm. Vidna je razlika u širini krme i pramca. Na Hidrosportu se nalazi još i jahačka sedište iza konzole, krmena klupa sa sportskim naslonom, pramčana platforma za sunčanje i klupica integrisana u frontalni zid konzole. Mirno brundanje 140 konjskih snaga snažnog motora Suzuki i trag iza čamca na malim obrtajima ukazuju da ovaj gumenjak ima nešto zaista posebno u sebi. Od zastupnika proizvođača odmah saznajemo da je reč o stepenastom dnu. Neobično dno utiče da voda ispod samog motora bude idealno razrađena kako bi potrošnja goriva bila smanjena. Pri tome prednji duboki V oblik trupa sa rebrima u pramcu usmerenim ka vodi čine da korito savršeno drži pravac, ali i omogućuje okret male amplitude. Pre nego što je naš kapetan preuzeo komande, skiper ovog gumenjaka prezentovao nam je kako sve to izgleda, a posebno je želeo da istakne stabilnost koju konstrukcija trupa pruža na talasima kako frontalnim, tako i bočnim. Sa zadovoljstvom smo konstatovali da je čamac veoma brz, okretan i stabilan na talasima čak i kad na njih naiđe bočno. Jedina mana koju smo primetili bila je kavitacija pri svakom naglom okretu, ali je kratko trajala i čim bi se čamac ispravio, uz blagu korekciju gasom ona bi nestala. Naše kapetana intrigirala je kavitacija tokom okreta, jer ga je svojim maritimnim karakteristikama Hidrosport u pravom smislu reči asocirao na sedeći džet. Odlučili smo da iz ove kombinacije čamca i motora izvučemo maksimum. Iz priloženog se i vidi da je pokušaj bio veoma uspešan. Motor se sa lakoćom trimuje i u krajnje ekstremnom sportskom režimu, a adrenalin koji G-sila podiže na najviši nivo tokom najekstremnijih zaokreta upotpunjuje vrhunski doživljaj. Sabiranjem utisaka i poređenjem ovog gumenjaka sa ostalim modelima koje smo testirali, možemo reći da se njime mogu zadovoljiti sve potrebe. Stabilnost, lakoća savladavanja talasa, brzina, mala potrošnja i dosta mesta za komforan smeštaj 8 osoba. Po atestu nosivost je 10 osoba. Na Hidrosportu se nalazi mnoštvo suvih komora za odlaganje, a postoji i mogućnost izbora boja, što su odlične reference za kupovinu ovog gumenjaka.